Sreća je vrlo visoko na lestvici želja mnogih ljudi. Načini na koje ljudi doživljavaju sreću kao i načini na koje je postižu su veoma različiti, tako da možemo reći da je sreća individualna stvar. Iako većina ljudi danas živi u veoma teškim uslovima, današnje vreme se po mogućnostima za ljudsku sreću nimalo ne razlikuje od bilo kog prethodnog. Psiholog Nenad Adamov ističe da su sreća pojedini trenuci, a da je permanentno stanje sreće ideal koji je teško ostvariv. Konstatujemo da je vreme užasno i da su uslovi u kojima se nalazimo i o čemu treba da vodimo računa jako teški i naravno sve nam to onda zamagljuje vidik, pa nam tako zamagli i vidik na sreću. Ja se izvinjam što ovako ubacujem asocijacije, ali sad mi pada na pamet upravo dok ovo govorim, opet Duško Radović, koji kaže sreća je mala, neupadljiva i mnogi je ne primete. E to je to. Zatrpa nas briga, zatrpa nas to od čega ćemo živeti, kako ćemo živeti, da li ćemo moći da ostvarimo onaj egzistencijalni minimum o nekim većim željama, da ne govorim. Za većinu sreću čine uobičajene stvari, zdravlje, rođenje deteta, zaposlenje. Može se reći da je sve više od toga u našoj sredini preambiciozno. Sreća je za mene sve. Moji unuci, moja porodica i što eto možemo nekako. Mnogi ne mogu, ni to što mi možemo. E, to je moja sreća. Znači porodica sve u svijetu. A da. Pa ja ne znam da li sreća još postoji stvarno. Mislim da mi jako dugo već nemamo sreće, pa onda ne znam porodica, šta to mali znači. Trinici. Pa sreća je to jedino u porodici, da su svi živi, zdravi, dobro. A sad, kad će biti posla, to niko ne zna. To smo već počeli da, znači, pomirili se s tim. Što živim. Što živite. Da, da, da. A porodica, možda mali trenuci? Ne, porodice, deca se razišla. Sinu, budim pašti u čerka iz eto u Australiji, ja sam živim, žena je umrla, inače sam prosvetni radnik, nastavnik. Znači, vama je predstavlja, sreć predstavlja sam život? Život, da, da, sredinom u kojoj živim. Adamov ističe da je potrebno da ljudi budu svjesni sebe i sredine koja ih okružuje. Neophodno je da otkriju šta je to što ih ispunjava i da uživaju u životu koliko god je to moguće. Treba čovjek da razvije tu sposobnost kod sebe, upravo to, da opaža sve te male neke pojedinosti, nekad je to naravno nešto vrlo konkretno, šta nam treba i kad se to ostvari, pretpostavljam da vam je srce ogromno, što kažu kao planeta, ali treba biti svestan svog života i treba uživati u lepim stvarima, u prirodi, u tome da li nam se neko osmehnuo, da li smo se mi nekome osmehnuli, da li smo sreli nekoga ko nam je drag, da li smo nekom pomogli, da li smo mu nešto poklonili, da li je neko nama nešto uzvratio. Mislim da je u stvari sreća imati ljude oko sebe koji vas razumeju. Sreća nije nešto što se ljudima događa ili ne događa, nešto što se zaslužuje ili ne zaslužuje, dobija ili ne, ona je jedna od ljudskih osobina, možete je osjetiti bilo kada i bilo gde, ako sebi to dozvolite, ističe Adamov.